smo uvek spremni da zakucamo na vrata domova naših poznatih zvezda i usnimimo detalje iz njihovih privatnih života koje do sada niste imali prilike da vidite. Često smo sa poznatima kada su slavlja bilo koje vrste u pitanju, a tu smo i da bodrimo one koji su tek na početku karijere. Dobrodošli u Grand News. Pa gde si, ljubavi moja? Deda, pošto će tebi pre doći nego meni. Pa gde si, srećo moj? Ajde, čokra. Evo mog rođaka, generala Dragoljuba Ojdanića, njegove lepše polovine, moje snajke Ljube. Ja se uvek veselim i onda kad mi je najteže. Ja sam slobodan. Možda sam bio zauzet prije 4 mjeseca, ali sad sam slobodan trenutno. Posetili smo dom Zorice Brunclik i Miroljuba Ranđelovića Kemiša i saznali kako ovaj estradni par započinje jedan radni dan, na kojim mestima u dvorištu vole da provode romantične trenutke, a upoznali smo i njihovog malenog unuka. Alije, alije, u nebe hara, šaljem ti pozdrav preko drugara. Opasa na visokim zidinama skrivena je od očiju radoznalih, vila Zorice Brunclik i Miroljuba Ranđelovića Kemiša. Vrata velelepnog gnezda otvorila nam je sama gazdarica, iako je uglavnom glava porodice zadužena da dočekuje goste. Dobar dan, izvolite. Po pravilu ja ne dočekujem goste, ali pošto je Kemiš zauzet drugim stvarima, onda ispada da sam vas ja dočekala. E, ovo je moje cveće. Pogledajte kako je ono samo lepo krenulo. Jedno fantastično, a jedno nikako. Prostrano i lepo uređeno dvorište pravi je raj za unuče koji je izvor radosti poznate bake i deke. Pa gde si, ljubavi moja? Deda, pošto će tebi pre doći nego meni. Pa gde si, srećo moj? Ajde, da vidi kako si brugo. Suza moja, lepa moja suza, ubit će. Joj, duša babitina. Kaj? Duša. Dobro, ureduje, mislim. Ureduje, mene baš nešto ne preferira. Mama je, mislim, neprikosnovena. A nisi mogao da se pokažeš u boljem svetu. Izašao mu je jedan zub u godinu dana. Prvi zub je zdravo, doviđenja. Nakon što smo se pozdravili sa mališanom, zaputili smo se ka omiljenom ljubavnom mestu Zorice i Kemiša, na kojem provode romantične trenutke, a usput smo upoznali i nemirnog Leona. Ne tamo, molim te, juče si bio kod frizera. Dući. Ne mogu da te Ja sam želela uvek ovakvu jednu klupu za ovako mesto. Ovo mesto, inače ovdje gdje sad sedimo, je predviđeno da se napravi muška koliba. Jer bi rešio da ovo drvo ostane, u stvari više sam ja rešila da to drvo ostane u sredini. Jer ću mu za useljenje kupiti kanu. Kofu za povraćanje kad se ubio od alkohola sa društvom. Zorica je poželjela da nam pokaže i letnju terasu, na kojoj smo usnimili akvarijum sa ribicama, kojih je ranije bilo mnoštvo, a ako smo dobro izbrojali, sad ih je samo 4. Ribe, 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 selo kolina. Kad smo rešili da imamo akvariju, nešto tu mi nismo pravilno radili. Ili smo ih suviše hranili, ili smo ih malo hranili. I kaže sin, ja više ne idem, ona žena misli da mi jedemo ove ribice. Jer nemoguće da nestaju tako. Ona kaže, šta vi radite s njima? Ja sam tebe kažem da ih pržimo. Ja imam u spavaćoj sobi, imam jednu veliku bolu i tu imam, možda mi je kupio tu malu zlatnu ribicu koja, o kojoj se ja brinem. I stvarno je dugo bilo živo. I najstarija unuka dođe i kaže, babita, mogu li ja da je nahranim? Ja kažem, ajde ljubavi. Nisam ni vidjela, ona je celu onu čašicu izručila. Mislim, ali slučajno. I normalno, mi smo povadili hranu, ali ona je toliko bila alava i toliko se nadula i uginula je. Kada bi me pitali s kim bih noći noćila, kada bi me pitali s kim bih zore čekala. Svako ko je proveo bar minut u Zoricinom Kemišovom društvu, sigurno je stekao utisak da se ovaj par obožava i poštuje nakon toliko godina braka
te nas je interesovalo, postoji li recept za tu harmoniju? Mi bi bili bogati ljudi da ima recept. Da ima recept. Ozbiljno rečeno, brak je kompromis, brak je strpljenje, brak je razumevanje, brak je ne reagovati na prvu nikada. Ja to svoje deci govorim. Brak je izmisliti iznenađenje i kad mu vreme nije. Kaže naša najmlađa ćerka, ja mama, pa nikako ne mogu, ne sviđaju se ni jedan momak da se nešto zadrži. Zašto, Zlato? Pa kaže, zato što, on, mama, on nije, šta rekao, ti ga porediš s tatom. Pa tvoj tata nije bio takav kad smo se upoznali. Tvoj tata je osluškivao šta mene čini srećno, ja sam osluškivala šta njega čini srećno i onda si to radio. Kemiš je uvek inovativan kada su iznenađenja u pitanju. Era Ojdanić prisustvovao je svečanoj proslavi punoletstva unuka svog rođaka, generala Ojdanića. A tom prilikom pevač je zapevao u društvu lepših polovina. Nas je zanimalo zbog čega ovoga puta njegova devojka nije sa njim. U sred Topčidera, a daleko od gradske gužve, čula se pesma Ere Ojdanića, koji je od srca pevao na proslavi punoletstva svoga rođaka. Razlog zbog čega smo se okupili danas ja i moje drage kolege jeste zato što moj rođak, general Dragoljub Ojdanić, slavi punoletstvo svom unuku. Mene je zadužio za ovaj deo programa gde treba da se napravi atmosfera i ja sam to od srca prihvatio. Došli smo svi gratis da odradimo. Evo još jedna plavuša pored mene, moja draga koleginica. Era nas je svečano upoznao sa slavljenikom, koji je presrećan što je na rođendanu okupio celokupnu familiju. Slavljenik sam poželio da bude živ i zdrav, da bude ponosan što ima takvog dedu, generala Ojdanića, isto takvu baku, gospođu Ljubu, suprugu od generala, i naravno što ima ovog čiču Eru Ojdanića, znaš. Zanimalo nas je da li je slavljenik povukao gene na Ojdaniće i da li će biti mnoštvo devojaka oko njega te večeri. Biće mu večeras tu devojka i od njega i od njegovog starijeg brata. Biće i na stolu i oko stola, biće atmosfera na jednom zavidnom nivou. Takvi su geni nas Ojdanića, brate. Šta ima tu ružno, je tako? Tako je. A ljubite tvoj ovaj čiča. Vreme je došlo da upoznamo i generala Ojdanića, koji je organizovao ovo slavlje. Evo mog rođaka, generala Dragoljuba Ojdanića, njegove lepše polovine, moje snajke Ljube. Ja se uvek veselim i onda kad mi je najteže. Liči na svom rođaka. Nije njemu uvek lepo i dobro i kad mu je bilo teško, on je pevao, a znam da mu je srce tugovalo. Činilo nam se da general Ojdanić u oku krije suzu i nadamo se da je radosnica u pitanju. Ova suza radosnica, ona govori sve zbog čega smo danas ovde. Ovo su suze, ali generala Ojdanića radosnica. Ovo je narodni heroj emocija i braka generala Dragoljuba Ojdanića, koja je izdržala sve muke i patnje i ostala ono što jeste čestita i poštena žena i dobra domaćica. Kako žene da ostavim, kako da se smirim, kako zbogom ljubavi da kažem. Iako smo Eru zatekli u društvu pevačica Lepotica, znamo da je trenutno u emotivnoj vezi sa izvesnom Milenom, te nas je zanimalo zbog čega nje ovde nema. Maco moja slobodno si, pa kaže koliko, 3 dana, kaže, kako ja to da preživim? Ja kažem, preživet ćeš lako, nema problema. I kaže, ja više ne mogu da izdržim bez tebe, luda sam za tobom. Ja kaže, malo bre, ostavim. Milenu znamo sa Facebooka kao vatrenu crnku, te smo pitali Eru da li je definitivno odustao od plavuša. Nemam sreće sa plavušama, znači crnka je u mom životu nešto što prolazi. Nemam ja ništa protiv plavuša, ali loše iskustvo, brate, nije mi ni do čega. Da je Era srećna zvezda još jedne devojke u nizu, poverila nam je jedna mlada Nada,
koja je s njim prvi put nastupala i to na Mašinskom fakultetu. 16 i pol godina gdje je tako lepo zabavila studente, svi su bili oduševljeni, svi su tražili tada. Prvi put uhvatila za mikrofon, ljudi, studenti traže autogram. Era je pevao od duboko u noć, te verujemo da je rođendanska žurka protekla u velikom stilu. Otkako je pobedio u muzičkom takmičenju Zvezde Granda, Mirzi Selimoviću se život drastično promenio. Pevač nam je poverio kako se snalazi u mnoštvu obaveza, ali i da li su tačna pisanja o navodnoj romansi sa Milicom Pavlović. Nema oproštaja, nema srećnog kraja, poslije ljubavi. Mirza Selimović je za kratko vreme ostvario svoj san. Pobedio je u takmičenju Zvezde Granda, snimio pesmu, ali i održao prvi koncert u rodnom Srebrniku. To stvarno treba popet se gore i doživjeti. Tih, ne znam, 30.000 ljudi je bilo tamo, to je, nemam riječi stvarno, nevjerovatno. Hvala vam od srca. Dođe Srebrenik! Dobroveče Srebrenik! Pa to je ozbiljna priča zato što je to bio koncert u mom gradu. Tako da nešto tako se nikad nije desilo u mom rodnom mjestu. Na Mirzinom koncertu nastupile su Lepa Brena i Zorica Brunclik, od kojih je Mirza dobio neprocjenjive poslovne savete. Da radim pametno, da pametno biram pjesme, saradnike, čvrsto na zemlji ili kaže sredinom. Ne valja ni prenisko, ne valja ni previsoko. Nisam se ja puno promijenio, osim toga što imam dosta više obaveza. Pa možda to nekad utiče i na mene, na moju psihu. Nema oproštaja, nema srećnog kraja, poslije ljubavi. U pripremi je celokupan Mirzin album, a uveliko se šuška da će se na njemu naći imena najpoznatijih autora. Braja radi 4 plus ove dvije, znači to je 6 pjesama Brajnih na albumu. Jednu je uradio Amil Ojo iz Sarajeva, jednu će vjerovatno Aldino da uradi, onda ima tu pregovore sa Harijem Rešanovićem i tako, ali... Kao nagradu od Grand Produkcije mladi pevač dobio je i stan u Beogradu, ali čini se da u njemu ne provodi mnogo vremena. Stan se oprema, znači tu nisam baš nešto imao ni vremena, da vam budem iskren, da svraćam. Uglavnom sam u Srebreniku, Sarajevu ili Beogradu, po potrebi, jel? Pa se vratim nazad kući. Tako da nekako sam navikao da budem kući i teško mi je kad god odem, budem 2-3 dana. Zanimalo nas je šta mu se najviše dopada u srpskoj prestonici i koja mjesta voli da posećuje kada boravi ovdje. Mislim, znamo svi da je ovaj noćni život u Beogradu neuporediv sa bilo čim na ovim prostorima. Tako da, bio sam i u Zagrebu, ali nije to kao Beograd. Alter ego zna da provocira, a ti... Ovih dana mediji su pisali o navodnoj Mirzinoj romansi sa Milicom Pavlović, te smo morali da ga upitamo da li ima tu istine. Pa ne znam, mi se družimo već dugo, još prije nego što sam ja došao na Grand. Možda da nije bilo nje da se ja ne bi ovdje ni prijavio, jer u neku ruku ona me nagovorila. Ali mi smo dobri drugovi, mislim, to nema apsolutno veze ni s čim. Iako je u jednom od intervjua poručio obožavateljkama da nemaju šanse jer je zaljubljen, izgleda se emotivno stanje pevača u međuvremenu promenilo. Ja sam slobodan. Možda sam bio zauzet prije 4 mjeseca, ali sad sam slobodan trenutno. Drage devojke, čule ste, mlad, lep i uspešan i slobodan. Pa šta ćete više? Znamo da ste sada još više žedni novih estradnih poslastica, te vam već uveliko pripremamo nove specijalne priče. Te ne propustite i našu narednu emisiju, a do tada vam šaljem grandiozni pozdrav!